Zahvaljujem, poslaniče. Hvala i na pohvalama. Dobro je da neko prati IPA. Mnogo pričamo o tome i zaista je važno da pomenemo ovo pitanje, zato što predpristupni fondovi koji stoje Srbiji na raspolaganju kao zemlji koja pristupa su zaista doprineli ne samo u Vojvodini, ono što ste vi pomenuli, već zaista širom Srbije, pre svega regionalnom razvoju, a i naravno u skladu sa našim nacionalnim prioritetima i pre svega našim nacionalnim planom investicija Srbija 2025, gde zaista kombinujemo gde god možemo grantove Evropske unije sa naravno budžetskim sredstvima. I mi smo nedavno, evo pre jedno dve nedelje, organizovali jednu veliku konferenciju koju je otvorio predsednik Vučić, učestvovao je i komesar Varhej, dakle, gde smo zaista, ja sam organizovala tu konferenciju, dakle, prošli šta je sve to urađeno u IPA 2 perspektivi, za naše građane da bude jasnije, to je period 2014-2020, dakle, sedmogodišnji period, koje smo sve projekte iz tih fondova, naravno, kombinujući i sa, dakle, budžetskim sredstvima i sa svim onim što smo na jedan dobar način programirali i sprovodili, šta smo sve uradili, dakle, podstakli regionalni razvoj, podstakli brojne projekte iz infrastrukture, dakle iz zaštite životne sredine takođe, saobraćajne, putne infrastrukture, socijalne infrastrukture, digitalne infrastrukture, čak i zdravstvene infrastrukture i naravno onih programa koji su usmereni na demokratiju, vladavinu prava, institucionalne reforme u raznim oblastima itd. I na toj konferenciji zaista smo, ja se ne bih ponavljala šta smo sve, naravno, identifikovali kao najvažnije projekte, ali je jako važno ono što čini mi se da je tada i predsednik Vučić rekao, a čini mi se potvrdio i komesar Varhej, to je da smo odgovorno, zaista dobro, do sada spremno i efikasno koristili ova sredstva i u procesu programiranja, dakle, prioritizacije šta je to što je važno, a što se uklapa sa onim što je obaveza države kandidata koja koristi, a to je da bude u skladu sa, dakle, reformama u oblasti evropskih integracija, sa ukupnim napretkom države i da pokriva one oblasti koje i Evropska unija hoće da podrži, dakle, u samoj zemlji koja pregovara članstvo. Isto tako, rečeno je tada, i ja ću ponoviti, da smo zaista time pokazali da cenimo svaki evro koji je ušao u Srbiju, dakle, od poreskih obveznika Evropske unije i da smo na zaista krajnje odgovoran način, a na korist i dobrobit građanima Srbije, bilo gde da žive u Srbiji, dakle na bilo kojem mestu u Srbiji gde žive, jer ovi programi posebno podstiču, dakle, manje razvijene, razvoj manje razvijenih opština i naravno lokalni ekonomski razvoj. Kada je u pitanju IPA 3 perspektiva koju ste pomenuli, to je zapravo sad nova sedmogodišnja perspektiva 2021-2027, koja je, kako ste rekli, opredelila Evropska unija 14,1 milijardu evra za zemlje kandidate i potencijalne kandidate ukupno, dakle u ovom sedmogodišnjem periodu, i za koju smo mi već prošle godine, da i to spomenem, uradili sve međuresorne konsultacije, dakle u Vladi Republike Srbije pripremili neki načelni okvir i strateški odgovor koji svaka država mora da napiše kao strateški dokument svojih planova da bismo uspešno programirali i ta sredstva. Ono što je važno, to je da će u ovoj perspektivi, dakle, najveći deo sredstava iz te IPA 3 sedmogodišnje perspektive ići na zelenu agendu i održivo povezivanje. Čak 42,4% sredstava ukupnih će ići na projekte iz životne sredine. Mislim da je ovo jako važno da čuju i lokalne samouprave i svi zainteresovani, dakle i poslovna zajednica i akademska zajednica, i da na vreme razmišljaju u tom pravcu, jer će se zaista otvarati značajna sredstva. Istovremeno, to nekako dopunjuje ono što je, dakle, i Srbija 2020 naš investicioni plan i uopšte što su naši prioriteti, tako da mislim da je zaista važno što da se na vreme interesuju i prate, posebno kažem, lokalne samouprave. Takođe, značajan deo novca će ići na konkurentnost, podsticanje konkurentnosti i, dakle,
inkluzivnog rasta, što je oko 22% ukupnih sredstava, prekogranična saradnja, između ostalog sa Mađarskom imamo jednu od najboljih prekograničnih saradnji unazad desetak godina, tu će takođe ići sredstva i naravno na vladavinu prava, dobro upravljanje, usklađivanje sa pravnim tekovinama Evropske unije itd. Sve u svemu želim da vam kažem da je Srbija sigurno prednjačeća zemlja u regionu i kao zemlja koja pregovara, koja je uspostavila mehanizme i za programiranje i za sprovođenje međuresurne konsultacije. Redovno imamo sve moje kolege ministri, naravno u dogovoru i sa lokalnim samoupravama, sa akademskom zajednicom, nevladinim sektorom, pratimo ovo i pratimo ono što su prioriteti Evropske unije, jer su to između ostalog i naši prioriteti. I novi izvor rasta bi trebalo da bude upravo to ulaganje u zaštitu životne sredine, a koje dolazi ne samo iz finansiranja, dakle i budžeta i iz budžetskih sredstava i evropskih fondova, već i kroz investicije. I upravo su direktne strane investicije najbolji način da na neki način pojeftinite ovaj veoma zahtevan finansijski, dakle, model zaštite projekata i zaštite životne sredine, jer sve one kompanije koje dođu iz zemalja koje imaju visoke standarde u oblasti zaštite životne sredine, oni svoju tehnologiju, svoj know-how već donose. I time, naravno, i nama olakšavaju i pojeftinjuju, a sa druge strane i podižemo udeo onoga što je zelena ekonomija. Mislim da smo postigli i neki konsenzus u pogledu toga i predsednik i premijerka su vrlo aktivni i prate u skladu sa novom metodologijom i korišćenje IPA fondova. Svi smo uključeni u to i zaista mislim da će to biti jedan dodatan podstrek za sve naše građane u narednom sedmogodišnjem periodu, a svakako će doprineti naravno i nekom bržem putu evropskih integracija. Vama hvala zaista na interesovanju. Vrlo često pričamo o drugim aspektima evropskih integracija koji su visokopolitički i ne uvek tako na neki način prijatni u nekim segmentima, ali dobro, proces je kompleksan, ali ovo je važna komponenta od koje svaki građanin u Srbiji je do sada u svakoj od opština u Srbiji video makar neku korist. Da li je to bila lokalna infrastruktura ili je to postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda ili programi lokalnog ekonomskog razvoja ili IPARD programi, dakle za poljoprivredu, za ruralni razvoj, nabavljanje i zanavljanje, dakle opreme i mehanizacije, što je takođe, dakle, deo našeg prava na korišćenje IPA fondova. Mislim da je zaista značajno da o tome govorimo, a time podignemo i svest svih da se više zainteresuju. Nije to kvantna fizika, znate, nije lako napisati projekat, ali postoje procedure, može se to naučiti, mi već radimo, dakle, sa lokalnim samoupravama širom Srbije, sa zainteresovanim, dakle, korisnicima da nauče pravila pisanja zrelih projekata, jer zrelost projekta je ključna za dobijanje sredstava iz evropskih fondova, ali kažem, to nije nešto što ne može da se nauči, ponekad mi to mistifikujemo, mnogi već u Srbiji to dobro rade, dobro koriste i cilj je da to podignemo na još viši nivo, sve u interesu održivog rasta, dakle, i razvoja naše zemlje, što je prioritet Vlade Republike Srbije. Hvala. Hvala.